Dobrodošli u emisiju Tačka razno. Dok se svet bori sa hitnom potrebom za smanjenjem emisije ugljendioksida i borbom protiv klimatskih promjena, pomak prema obnovljivim izvorima energije postao je više od izbora. To je nužnost. Među obnovljivim izvorima energije, solarna energija se pojavljuje kao izvanredno rešenje, nudeći mnoštvo prednosti koje su u skladu sa ekonomskim uštedama i brigom za okolinu. Da, upotreba solarnih sistema smanjuje faktor zavisnosti u nepredviđenim okolnostima, jer možete da napajate svoj dom u hitnim slučajevima bez oslanjanja na električnu mrežu. Definitivno, solarna energija je vid očuvanja prirode i naša budućnost, a time su se vodili i pre 10 godina u Vojvodini. Tada je, naime, u Beočinu izgrađena prva elektrana tog tipa u severnoj pokrajini. Već 10 godina na potezu Tancoš kod Beočina radi solarna elektrana snage 1 MW i površine 2,5 hektara. Pa, na osnovu iskustva ove solarne elektrane koja je postavljena 2013. godine, ona je isplativa u svakom slučaju. Što se tiče nekog povrata investicije, ulaganja, povrat je u ovom slučaju za nekih 5 godina, a njen životni vek je 25 godina, tako da prosto je iluzorno govoriti o isplativosti. Elektrana je izgrađena za 3,5 meseca, gradili su je slovački investitori, jer u Slovačkoj je već tad postojalo oko 850 solarnih elektrana. Što se tiče nekih drugih benefita, znači prosto ona je postavljena na nekom, na Fruškoj gori, na nekom zemljištu koje nije obradivo, ekološka je, ne zagađuje sredinu, doprinosimo energetskoj stabilnosti zemlje, da bude što više nezavisna, tako da moje mišljenje u svakom slučaju da je to isplativa priča i sa aspekta financija i sa aspekta ekologije, društvene odgovornosti. I pored kompleksnosti izgradnje, solarna elektrana u Beočinu primjer je dobre prakse u Srbiji, ali i ulaganje u budućnost i očuvanje životne sredine. O značaju solarnih elektrana i panela i o njihovoj isplativosti razgovaramo sa stručnjakom za energetiku Aleksandrom Kovačevićem. Hvala vam što govorite za Tanjug. Ja se nadam da imamo na vezi gospodina Kovačevića. Sačekat ćemo još malo. Da, dobro da. Čujemo se. Čujemo se, tako. Hvala vam što govorite za Tanjug još jednom. Da li je tačno da porodična solarna elektrana, ukoliko je recimo napravljena u skladu sa potrošnjom domaćinstva, može smanjiti račune za struju i do 70%, ili drugim rečima, koliko vremena je potrebno da se povrati uloženo u panele? Pa, zavisi kako se organizuje i kako se napravi upotreba energije u pojedinom domaćinstvu. Svakako može da napravi značajan iskorak. Mi smo radili analize koje pokazuju ordinarnu upotrebu solarne energije za sanitarnu toplu vodu, pa je to već između 15 i 20% energije koja se upotrebi i u Srbiji i u domaćinstvima. To su, da kažem, značajni brojevi. I postoji veliki prostor, naravno, za tu svrhu. Gospodine Kovačeviću, da li sada, recimo, slobodno možemo da kažemo da su solarne elektrane naša sadašnjost, a ne i budućnost? Pa budućnost, da, naravno. Mislim, one su sadašnjost. U Srbiji ima veliki broj domaćinstava, fabrika, industrija, javnih objekata na kojima se nalaze solarna postrojenja. Ima nemali broj onih koji su potpuno isključeni sa električne mreže, koji se praktično 100% napajaju solarnom energijom. Ja znam nekoliko industrijskih objekata te vrste. Tako da solarna energija živi sa nama već niz godina, kao što ovaj vaš primer malo pre pokazuje. To svakako će se to povećati u budućnosti. Znači, kada gledamo primere drugih evropskih zemalja, drugih zemalja po svetu, mi vidimo da postoji velika dinamika rasta korišćenja solarne energije. Gospodine Kovačević, ostanite sa nama. Različitim oblicima.
Ostanite sa nama, nastavit ćemo razgovor. Sa nama u studiju je i Rade Mrdak, savjetnik za obnovljive izvore energije u Ministarstvu rudarstva i energetike. Naravno i vama hvala što o ovoj važnoj temi govorite za Tanjug. Dakle, ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović i generalni direktor EPS-a Dušan Živković su potpisali ugovor za izgradnju solarnih elektrana u Srbiji na teritorijama opština Negotin, Zaječar, Odžaci, Lebane, Leskovac i Bujanovac. I to je, čini mi se, poslednja, da kažemo, najvažnija vest ako pričamo o solarnim elektranama. Koliki je značaj solarnih elektrana za Srbiju i uopšte za građane Srbije? Pa, radi se o projektu koji ima veliki značaj pre svega za sam EPS, jer mi posle 30 i više nešto godina imamo ovaj veliki projekat na obnovljive izvore energije u portfoliju EPS-a. Poslednji veliki projekat, mislim da je bio priključen na prenosni sistem, a da je vlasnik EPS 1991. godine. Taj projekat ima nekoliko prednosti i benefita koje donosi. Dakle, prvo je ekološki aspekt tu jako bitan. Sa tim projektom EPS će proizvoditi struju koja će imati manje emisija CO2, manje zagađujućih materija. Naglasio bih i makroekonomski aspekt. Projekat je izuzetno velike vrednosti, što će uticati pozitivno i na BDP naše zemlje. Naravno, ono što je suština tog projekta, ima energetsku prednost. Taj projekat će doneti nove zelene megavat časove EPS-u, tako da će njegova energija da bude zelenija, održivija i moći će mnogo bolje da strukturiše svoj proizvodni miks. Naglasio bih i tehnološki aspekt. Prvi put ćemo dobiti u zemlji tehnologiju skladištenja električne energije kroz baterije na tako velikoj skali. To sam htela da vas pitam, koliko dugo zapravo mogu te baterije da čuvaju, to je da skladište tu energiju? Baterijska skladišta koja će kroz ovaj projekat da se obezbede, oni se u struci tretiraju kao kratkoročna skladišta električne energije. Dakle, oni imaju neke cikluse punjenja i pražnjenja i oni mogu da rade nekoliko sati, što je dosta značajno za optimizaciju energetskog miksa EPS-a i njegove balansne pozicije na tržištu. Ali ono što sam teo da naglasim, da će ta tehnologija kada dođe i EPS bude vlasnik te tehnologije, mi ćemo i naši inženjeri u EPS-u updateovati za neka nova znanja koje sada nemaju, što je sve ukupno... Su li spremni oni da prihvate ta nova znanja? Pa, moraju da budu spremni. Svakako da je deo tog projekta i naša zamisla, kad smo kao država to strukturisali, da strateški partner obezbedi taj transfer znanja EPS-u u pogledu upravljanja i održavanja celog tog kompleksnog sistema. Predsjednik Srbije je naglasio da izgradnjom solarnih elektrana da za 30 godina država bi trebalo da uštedi negde oko 120 miliona evra. Pa, nije zanemarljiva cifra. Nije zanemarljiva cifra, zaista. Gledajući neke proračune i sve vesti koje stižu do nas, definitivno je to da će cena struje skakati svuda. Da i to drastično, ne u samo celom u svetu, nego i kod nas. Da. Pa nije tu samo pitanje skoka cena, tu je pitanje i ponašanje cena. Dakle, cene će da budu, to se kaže, stručno volatilne ili promenljive. Dakle, vi kad poredite cenu bitcoina i struje, tu su vrlo mala, kažem, odstupanja, odnosno nepredvidivost je jako velika i... A vi očekujete da će padati cena? Pa, to je sada... Nekako u ovom trenutku to ne izgleda kao realno. Svakako da su očekivanja u Evropi da ćemo sa dubljom integracijom obnovljivih izvora energije dobiti jeftinu struju, ali uvek postoji, što kažemo, đavo u detalju. Postoje neki sistemski troškovi koje mora sistem da obezbedi da bi se to integrisalo. Da su to balastne rezerve, da li je to jačanje mreže, dakle, to je sad jako teško predvideti, ali svakako je ideja da dobijemo ekološki održivu električnu energiju i da prosto takav je trend da, što ste sami rekli, nije to stvar sad izbora, to je prosto potreba, a ono što je jako važno za EPS,
sa ovim projektom, on će dobiti određenu dozu fleksibilnosti i mislim da u nekoj budućnosti gde će tržište električne energije baš da bude tako volatilno, najveći uspjeh da opstane imaće one kompanije koje su fleksibilne. A EPS će sa ovim projektom solarnih panela i baterijskog skladišta upravo moći da bude fleksibilan. Znači kada su cene negativne ili besplatne jer imamo previše solara, on će moći tada da puni recimo svoje vodoprivredne akumulacije, reverzibilne hidroelektrane koje su takođe određena vrsta skladišta, ovo je samo mehanička vrsta skladišta, i da kasnije tu akumulaciju potrebi onda kada sunca nema, kada zađe, kad svi odemo u kućama da drevamo, spavamo, on će moći da s tom strujom pokrije određeni dijagram potrošnje. Tako da je to jako, jako važno i mislim da će EPS, kad tekne i realno iskustvo u ovome, shvatiti šta znači ovaj projekat za njega i koliko je bitan. Jasno, da. Da čujemo i gospodina Kovačevića. Gospodine Kovačeviću, države širom sveta sve više prepoznaju važnost solarne energije i preduzimaju korake kako bi podržali njeno usvajanje, i to uključuje i pružanje finansijskih podsticaja za uvođenje solarnih sistema. Pa koliko su ljudi u Srbiji zapravo zainteresovani za ovakav vid tehnologije i uopšte svesni, koliko su svesni značaja solarne energije? Iz nekih vaših iskustava. Da. Pa ja sam imao iskustvo u jednom energetskom sistemu gde je solarna energija prisutna u ogromnoj meri u Mediteranu. Dakle, nimalo naivno pitanje, znači zahteva sve ovo što je kolega malo pre rekao, znači da jednostavno zahteva jednu veliku spremnost, znanje energetskog sistema, sposobnost balansiranja, sposobnost korišćenja te energije na najbolji način. Imamo i obrnute primere, imamo situacije gde su države otišle u pravcu solarne energije, a da energetski sistem za tu svrhu nije bio pripremljen, gde se jedna količina energije praktično isključi sa mreže u određenim periodima dana, gde postoji gubici i tako dalje. Znači, mi ovde imamo situaciju koja je vrlo interesantna, da jedna elektroprivreda EPS, koja ima krupne, velike sposobnosti balansiranja, te sposobnosti još unapređuje širenjem, odnosno diversifikacijom proizvodnog portfolija i kreira još napredniji sistem i tako dalje i tako dalje. Znači, naravno sada će se postaviti problem trgovinskog režima sa Evropskom unijom, načina kako se naša električna energija, a naročito usluge balansiranja, odnosno upravljanja energetskim sistemom, kako se trguje između Srbije i Evropske unije i na koji način to zaista donosi značajan finansijski rezultat. To može da bude i pitanje i za vas, gospodine Mrdak, ili se slažete vi sa ovom konstatacijom? Da, apsolutno. Pritisak na industriju da se ispuni sa ciljevima održivog razvoja je toliko veliki da se prosto stvara jedna velika glad za zelenom energijom. Pogotovo u našoj zemlji će industrija koja je posredno izložena CBAM taksama, oni će morati da bi zadržali konkurentnost, da obezbede nove izvore zelene energije. Zato je ovo sve što radimo jako važno za našu industriju. Dakle, prvo moramo da smanjimo opšti taj footprint, otisak našeg elektroenergetskog sistema, carbon footprint, otisak našeg elektroenergetskog sistema. Dakle, da imamo manji taj emisioni faktor, ali naravno zakonska regulativa će omogućiti i druge neke alate industriji da se dekarbonizuje, moći da instaliraju sobstvene panele, da direktno kupe ugovor od proizvođača i tako dalje. Tako da, apsolutno se slažem sa kolegom i treba raditi na tome. Da, gospodine Kovačević, koliko je važno da se pravilno odredi kapacitet solarne elektrane koji će opet biti u skladu sa stvarnom potrošnjom tog domaćinstva? Ako pričamo o pojedinačnim slučajevima i ljudima koji prosto žele da se upuste u taj posao. Upravo jeste, naravno. Znači, mi imamo jedan interesantan trend. Znači, u Evropi je u jednom periodu bilo vrlo značajno da se naprave takozvani prozjumeri, odnosno kupci proizvođači,
koji bi izvodili energiju, predavali energiju u mrežu kada imaju višak i preuzimali iz mreže kada im treba. Pokazalo se da to finansijski, ekonomski ne funkcioniše baš onako kako je zamišljeno. Vrlo su popularni takozvani inteligentni inverteri koji solarni sistem u domaćinstvu povezuju na električnu mrežu na inteligentan način i koji upravljaju i potrošnjom u samom domaćinstvu, znači koji gledaju potrošače u domaćinstvu tipa, ne znam, frižider, zamrzivač, grejanje, toplotna pumpa, šta god, grejanje vode, i gledaju da na najbolji mogući način upotrebe raspoloživu solarnu energiju, a da uopšte ne, da kažem, nemaju taj direktan odnos s električnom mrežom. Znači, inteligentno upravljanje procesom je došlo do nivoa domaćinstva, pa onda naravno nivoa električne mreže, nivoa industrijskog postrojenja i tako dalje. Znači, jednom rečju, elektroenergetski sistem postaje jedno područje primene znanja i upravljanja celog sistema. Imate prediktivne načine upravljanja i tako dalje. Ono čime se ja bavim već dugo je upravo to. Upravljanje sa predviđanjem potrošnje, znači sa ciljem da se optimalno upotrebi raspoloživi resurs. Da vas pitam, pretpostavljam da će to biti interesantno našim gledaocima, da li se zna koliki je rok, na primjer, za neke solarne panele? Da li uopšte postoji opasnost da neki skup deo solarnog sistema zakaže pre nego što se uopšte sistem isplati? Da li postoji to kao mogućnost? Koliki su rokovi? Slušajte, kao kod svakog industrijskog proizvoda, ovde postoje znatne razlike i u kvalitetu, i u tehnologiji, i u dugovečnosti, i u troškovima održavanja i tako dalje. Mi u ovom ugovoru imamo posla sa jednim od najboljih proizvođača na svetu, znači gde je naravno i kvalitet i znanje akumulirano strašno veliko. Međutim, imate niz drugih proizvođača i na tržištu se pojavljuju uređaji, inverteri, solarni paneli i tako dalje, znatno niže kvaliteta, koji traju kraće, mogu prouzrokovati različite probleme na električnoj mreži i tako dalje. Problem standardizacije kvaliteta je vrlo, vrlo ozbiljan. Znači, vi za najobičniji uređaj u kući, kad odete kupite usisivač, frižider, vi tamo imate onu oznaku energetske efikasnosti koja vam o tome nešto kaže. Nemate oznaku kvaliteta koliko će taj frižider zaista da traje. Ovde je ozbiljniji uređaj, znači ovde uređaj može imati efekte na električnoj mreži. Od tih efekata to može uticati na nečiji život, na primer nekoga ko održava mrežu i tako dalje. Jako je važno da se uspostavi izvestan standard kvaliteta. A ako pričamo, znači, recimo o tim kvalitetnim sistemima, recite, završite, oprostite. Jako je važno da prosto država ima odgovarajući tehnički standard. Ja sam se sa tim suočio, kažem, u Mediteranu, gde smo imali, znate, air conditione, različito kvaliteta, i gde se pokazalo da je postavljanje izvesnog tehničkog standarda na nivou te države bitno poboljšalo ceo energetski sistem. Tako da u tom smislu, ono, ako govorimo o solarnoj energiji, da kažem, u širokoj potrošnji, postojanje odgovarajućih tehničkih standarda je važno. Ako pričamo o pojedinačnim domaćinstvima i o, recimo, solarnim panelima i o kvalitetnim sistemima koje ste vi pomenuli, da li je tačna informacija da oni mogu da traju, da im je, recimo, rok oko 25-30 godina? Slušajte, oni mogu trajati mnogo duže. Znači, stvari u tome, obično veliki proizvođači garantuju izvesno trajanje sistema. Ali ta garancija znači sledeće, da će sistem gubiti produktivnost po nekakvoj dinamici tokom godina
i da će recimo u 25. godini dalje imati više od 80% raspoloživog kapaciteta. To uopšte ne znači da je on sad prestao da radi. Znači i dalje će to biti vrlo, vrlo, vrlo koristan sistem. Tako da u smislu sad naglog prestanka rada, to prosto nije tako. Znači sistem može trajati vrlo dugo, imamo situacije već sa 30 godina i više, imamo proizvođače koji daju vrlo dobru garanciju za period od 20-25 godina i tako dalje i tako dalje. Elektroenergetski sistemi u suštini mogu trajati vrlo dugo. Pred nama je i vidjet ćemo kako će sve izgledati u budućnosti. Gospodine Kovačeviću, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu što ste govorili za Tanjug. Gospodine Mrdak, jednom prilikom ste rekli da je energetika u središtu promjena koje će u mnogome transformisati društva, sama društva i ekonomija do negde polovine 21. veka, ako se ne varam, ali da sprovođenje ovih promjena nosi i jednu veliku odgovornost. Pa na što ste zapravo mislili kada ste rekli ovo? Pa upravo što je vaš gost online rekao da su neke zemlje ušle previše brzo u energetsku tranziciju i brzoplato, pomalo naivno sa dobrom idejom da što brže dođu do u potpunosti dekarbonizovanog elektroenergetskog sistema, pa su se suočili sa nekim problemima. Mislim da je elektroenergetski sistem jako osetljiv na bilo kakve, kako to da sad, političke neke odluke. Dakle, ne možemo mi preko noći da zamenimo jedan sistem koji se gradio u čitom svetu stoji nešto godina. Dakle, postoji neka inercija sistema i mora se vrlo pažljivo praviti promene, a da sistem ne kolabira. I u tom smislu treba biti mudar i ne treba biti brzoplet. Mi smo kroz naša strateška dokumenta, verujemo, zauzeli taj pristup. Dakle, idemo ka energetskoj tranziciji, ali ne srljamo. Dakle, vrlo je važno da postoji balans između dva podjednako važna javna interesa. Jedan je da imamo tu zelenu, drživu energiju, ali s druge strane nam je bitan i siguran rad sistema. Nismo ništa uradili ako preklapamo te interese jedan na uštrb drugog. Tako da je suština imati što manje neke klasične ideologije u ovom pristupu, nego stvarno racionalno pristupiti i vidjeti koje su mogućnosti nekog sistema da u nekom roku dostigne taj zajednički naš cilj čitavog čovečanstva, da se oslobodimo fosilnih izvora. I tu treba uvek, naravno, primjenjivati nacionalni pristup, dakle, primeniti neke metode koje su prilagođene vašem sistemu, a ne grubo kopirati neka uporedna rešenja koja u datom kontekstu mogu da daju potpuno drugi efekt. Ali ima vremena Srbija za to prilagođavanje? Pa imamo vremena. S obzirom na rokove. Imamo vremena, nemamo baš lagodno vreme, ali ako budemo pametno donosili odluke kao što su juče je jedna pametna odluka, mislim da možemo da uspešno završimo tu priču narednih 20-30 godina. Stručni ljudi imamo i to je ono što je dobro, tako da ćemo moći da... Da, važno je samo što sam napomenuo, znači da stvarno budemo izbalansirani i da prepoznamo pluralizam javnih interesa koji su uključeni u energetsku tranziciju i da prosto onako mirnim ali stabilnim hodom menjamo našu energetiku, posredno i društvo, bez nekih velikih lomova, jer prosto sistem je osjetljiv, a sve se to na kraju negde isporuči računi privredi i građanima. Sad kad pričamo o tome, koliko je važna uloga kompanija, to jest privrede, kada pričamo o energetskoj tranziciji, to jest njihova uloga da se prilagode novonastalim potrebama, da tako kažem? Pa, apsolutno. Dakle, ona fleksibilnost o kojoj sam govorio na strani proizvođača, da je EPS, to posebno sad važi za potrošače, gde su, ajde kažem, ipak glavni igrači su industrijski potrošači. U našoj zemlji oni čine otprilike oko 50% potrošnje. Menja se cela paradigma filozofije elektroenergetskog sistema. Mi smo pre ulaska u energetsku tranziciju imali jednu stabilnu, pasivnu potrošnju i ceo sistem na strani proizvodnje gledao kako da se uklopi u neke predvidljive dijagrame i obrasce potrošnje. Sada
imamo proizvodnju koja je varijabilna zbog obnovnih izvora energije i sad će morati da se uključi aktivno i strana potrošnje, a tu dolazi do izražaja industrija, sigurno ne mogu, mogu i građani, ali nemaju taj kapacitet i prosto nisu formatirani za tu vrstu usluge, njihove karakteristike potrošnje. Dakle, sad ta potrošnja mora da se prilagodi malo i proizvodnji. I u tom smislu mi kroz zakonsku regulativu predviđamo neka rešenja koja će dati mogućnost industriji da bude fleksibilna, da aktivno učestvuje na tržištu. Imali smo do skora institut kupca proizvođača, sada ćemo kroz izmjene zakona i dopune zakona o energetici da usvojimo institut aktivnog kupca, gde će industrija moći da koristi električnu energiju za svoje potrebe koje proizvede, da je plasira u sistem ili da je ne plasira u sistem, imaće pravo na ugovore sa dinamičnom tarifom, dakle ne fiksna, nego upravo u zavisnosti toga kako je stanje u sistemu, da prilagode svoju potrošnju cenovnim signalima, da od toga steknu neki benefit. Tako da industrija je jako važna, ne samo kod nas, to je Evropska unija prepoznala, oni to zovu demokratizacija i decentralizacija energetskog sistema. Sad kad ste pomenuli Evropsku uniju, u 2023. 45% struje je poteklo iz obnovljivih izvora, ako imam dobru informaciju. I šta vi kažete, kakva je budućnost? Ako smo u prošloj godini imali 45% iz obnovljivih izvora, šta da očekujemo recimo 2025? I da li se od onih tu negde nalazi kao jedan od energenata budućnosti? Pa da, Evropska unija inače ima vrlo ambiciozne ciljeve kad je reč o dekarbonizaciji. Tako da oni se neće zustaviti sa svojim ambicijama, njima je cilj da budu do 2050. godine u potpunosti karbonski neutralni, ne samo u struji, nego u svim. A je li moguće to iz vašeg ugla? Jel mislite da je to realno? Možda je u elektroenergetskom sistemu moguće, ali sektor transporta, industrije koje zavise od nekih drugih energenata koji ne mogu da se, elektrificiraju, to je, ja sam pomalo umeren i onako pesimista da je baš moguće. Evo vidimo sada da automobilska industrija u Evropi se udružuje i da traže da se pomere ti targeti, da se u potpunosti ukine SUS motori do 2035. godine. Tako da, eto, to je sad ono što smo pričali, ta odgovornost, dakle, koliko da budemo brzi, dakle, ako vozimo 200 na sat, možemo na nekim deonicama, ali su krivine, a svaki sistem ima neke svoje krivine i svoji su... I lako se skrene sa puta. Tako je, tako da. A što tiče vodonika, samo da to kažem, dakle, vodonik je... Da, da li je budućnost? Da, vodonik jeste budućnost, pogotovo taj obnovljivi vodonik. Cela filozofija jednog dela zemalja Evropske unije koju vodi Nemačka je koja se odrekla nuklearne energije, što lično mislim da je pogrešno, ali je ideja upravo da ti viškovi koji nastanu u sistemu kada je slaba potrošnja, da sada više pokupi elektrolizeri koji će praviti zeleni vodonik, a onda ga vratiti u sistem kad mu treba. I još jedna prednost vodonika je što je to kao neka konvertabilna valuta u energetici. Dakle, vi možete taj energent da menjate u različite forme energije, da ga koristite u sektoru grejanja, hlađenja, struje. Evo sad, na primjer, eksperimenti su u Evropi da čeličane ne koriste recimo koks i u proizvodnji čelika, nego na bazi zelenog vodonika da se ti termički procesi odvijaju, tako da sigurno ima budućnost. Ali vidjet ćemo koliko je, kad je ona izvesna, jer je još uvek tehnologija skupa i nije svim aspektima dovoljno zrela. I verujemo da će tek biti prostora da se razgovara na ovu temu. Tako je. Mnogo vam hvala što ste govorili za taj. Hvala vama.